Vi gledate Lufting. A sada sledi najomiljenija rubrika Pačarenje. Buenas noches, senjor Sergio. Kako se provodite večeras ovde? Ne razume. A vi, gospodine, kako se provodite? Neki pušite, neki komput. Braća dojeli na Hoće poklon. neko da me upozna s ovim ljudima? Američke skavale. Braća znaju šta valja. Mi njih učimo da piju rakiju našu. A oni navadaju njihove broje. Can I ask you something for television, Kraljevo? Pričaj srpske. Malo, ja ne razumem, ja pričam malo. Pa dobro, kako vam se dopada ovo u Kraljevu što se dešava? Kraljevo lepo, super lepo. Ima lepa devojka i super prijatelj. A recite mi, šta ćete nam večeras? Puši Kubanske cigare. kubanke, A inače prijatelje iz Havane. A recite mi, da li vi večeras nastupate ovde? večera. Ja posle idemo da piramo. Da. I super. I ti uči muzika kubanka.